Draga braćo i sestre, na slavu i hvalu Gospodu, drugi deo službe otpočet ćemo sa zajedničkom pesmom broj 8. Pesma broj 8. Galatima, u drugome poglavlju, 20. i 21. stih. A ja više ne živim, nego živi u meni Hristos, a što sada živim u tijelu, živim vjerom Sina Božjega, kojemu omiljeh i predade sebe za mene. Ne odbacujem blagodati Božje, jer ako pravda kroz zakon dolazi, to Hristos uzalud umrije. Po mogućnosti kleknut ćemo za molitvu. Dragi naš nebeski Oče, čast, hvala i slava što si nam pružio još jednu priliku u našem životu da dođemo pred Tvoje sveto i božansko lice, da Ti se zahvalimo za milost i ljubav i blagoslov sve što nam Ti činiš. Oče naš nebeski, zahvalni smo Ti za reč Tvoju, kroz koju se hranimo i rastemo i koja je istina i koja jača našu vjeru u Tvoj drugi dolazak i koju želimo podeliti sa bližnjima, da se spremamo za taj sveti čas i dan kada ćeš doći po nas i uzeti nas sa sobom, a ne samo nas i djecu našu, unučadi našu i naše mile i drage, nego i svaku iskrenu dušu koja iskreno želi da se spasi, koja te ljubi i koja želi biti sa tobom. Milostivi Oče, sada te molimo za prisutnost Duha Tvoga Svetoga, da nas On vodi u proučavanju ovih reći, da sve što čujemo sprovedemo u život, i da pokažemo, ne budemo samo slušači, nego i tvorci reči Tvoje, da pokažemo na dijelima. Pomozi nam, Oče, sve svoje ciljeve, planove, sve stavljamo pred Tebe i želimo da nas upotrebiš tamo gdje smo najpotrebniji. Ti sve što radimo, Oče, u ime Tvoje,
Molimo te da ti to unaprediš i ostaneš uz nas. Za sveti čas, hvala i slava u Hristovu ime još jednom. Amen. Amen. Pre nego što sa našim pastorom otvorimo dragu Božju reč, slavit ćemo i hvaliti Gospoda sa zajedničkom pesmom broj 248. Pesma broj 248. Dragi prisutni, ja mislim kad je u pitanju davanje pa i primanje, da nikada nije kasno. Znači da sada kada vas pozivam za sakupljanje darova i desetka svakako koje smo pripremili kod kuće, pročitat ćemo psalmista šta kaže o dobroti Božoj u psalmu 73, prvi stih. Kaže, ta dobar je Bog Izraelju onima koji su čistoga srca. Ta dobar je Bog svima nama. Bog svoju dobrotu ne pokazuje uvek u fizičkom, novčanom ili nekom drugom obliku. On nam daje sebe, a to je uzvišeni dar koji oholi i zli ne žele da prime. Međutim, taj dar, taj veliki dar neba, Hristovu žrtvu, verujem da svi mi želimo primiti, da smo primili, prihvatili iz te zahvalnosti prema Hristu i njegovoj dobroti, njegovoj žrtvi na krstu, prinećemo danas darove. Molim đakovne da sakupljaju dar.
Za to vreme pevaćemo pesmu broj 11. Bogu, ustaćemo na molitvu. Oče i Bože naš, hvala ti za divan subotni dan. Hvala ti za divno iskustvo sa našom Zijom. Hvala ti za veliki i najveći dar neba, kojega si ti poklonio, tvoga Sina, Isusa Hrista, za žrtvu za sve nas. Hvala ti za priliku kada možemo odvojiti darove da budu na slavu tebi, da budu na pomoć onima koji to trebaju i očekuju. Učini, Gospode, da svaka ruka bude blagoslovena koja daje, a isto tako i ruka koja prima. Za dobrotu i milost tvoju, za veliki dar i blagoslov neba, Oče, hvala ti u Hristovo ime. Amin. Vreme milosti polako ističe, 12 sati je blizu. Dajte mi 10 minuta posle 12, ja verujem da će se i ovo bogosluženje u to vreme završiti. Imamo jednu temu ispred nas koju sam dao naziv Život počinje tek nakon smrti. E sad pravi adventisti trebaju odmah da izađu i da kažu, pastore, šta ćeš ti to nama sad da govoriš? Evo, neki mi mašu i izlaze. Život počinje tek nakon smrti. U smislu da ako želimo da počnemo da hodamo sa Bogom, prvo trebamo da umremo sebi. I voleo bih da danas, pošto smo imali krštenje, razmišljamo o procesu posvećenja. O tome kakvo mesto zauzima posvećenje u okviru spasenja. I o dve smrti, o smrti Isusa Hrista koji je umro za nas i o smrti koju mi trebamo da doživimo, da umremo sami sebi. I hajde da krenemo sa našom temom, ako bude ovo čudože htelo da radi, a očigledno neće, a ja nemam na papiru propoved napisano. Ok.
Znači, govorit ćemo o posvećenju i kada kažemo posvećenje, mislimo na rast u Hristu. Kada govorimo o rastu u Hristu, ako odete u prvu knjigu Mojsije, u prvo i drugo poglavlje, vi ćete vidjeti da sve što je stvoreno raste. Je li tako? Ili se kreće. Imate prvi dan, svetlost koja se kreće, nije stalno statična. Imate vodu koja se kreće. Imate travu, bilje, drvo rodno koje, šta, raste. Imate sunce i mesec koji se kreću. Imate ribe i ptice koji rastu i kreću se. Stoka, sitne životinje, zveri zemaljske rastu i čovjek raste. Da li možete zamisliti sve da je statičan? Možete zamisliti da bebe stalno nose pelene, nikad ne rastu i stalno plaču. Da li možete zamisliti da ljudi ne rastu? Da li možete zamisliti da seme ne raste, da drvo ne raste, da životinje ne rastu? Dobro, priznajem, nekad bi bilo dobro da ostanemo kao deca, ali generalno gledajući ono što je u prirodi svih nas i svega stvorenog je da rastemo. I zato kao hrišćani mi treba da rastemo. Zija, ja bih voleo da mogu da kažem da je ovde kraj svega i da sad možemo da idemo na nebo. Ali nije. Ispred tebe je rast kao i ispred svih nas. Mi trebamo da rastemo u Hristu. I ako želimo da rastemo, postoje dve stvari. Smrt Isusa Hrista i smrt samome sebi, koje trebamo da uzmemo u obzir kako bi mogli da rastemo. I hajde, čitat ćemo mnoge tekstove danas. Vi znate da ja volim da propovedam jedan tekst i onda ga tumačimo, ali danas otvorite Biblije, pratite me i imamo 7 tačaka koje trebamo da pokrijemo, otprilike 14 tekstova koje trebamo da pročitamo. I svi su važni jako. Zašto je važna smrt Isusa Hrista za naše posvećenje? Kolosanima 1:13-14. Kolosanima 1:13-14. Ok. Najlepši zvuk koji pastor može da čuje je zvuk listanja Biblije od strane njegovih vernika. Koji nas izbavi od vlasti tamne i premesti nas u carstvo sina ljubavi svoje, u kome imamo izbavljenje krvlju njegovom i oproštenje greha. Znači, koji nas je izbavio iz tame i stavio u carstvo. Znači, nismo više u tami, nema stagnacije, nego rast. Ako odete u Rimljanima 6:11-12, vratimo se nazad, Rimljanima 6:11-12, pogledajte ovo. Tako i vi, dakle, držite sebe da ste mrtvi grehu, a živi Bogu, u Hristu Isusu, Gospodu našemu. Da ne ceruje, dakle, greh u vašem smrtnom tijelu, da ga slušate u slastima njegovim. Dakle, smrt Hristova znači oproštenje greha, ali znači i pobedu nad grehom. I poziv na posvećenje. I ovo je poruka za Ziju, ali ovo je poruka za sve nas. Dokle smo mi došli u tom rastu u Hristu. Druga stvar koja je važna kada govorimo o smrti, jeste smrt samome sebi. Ne želim da čitam ponovo, Galatima 2:20 kaže apostol Pavle, ja više ne živim, nego Hristos živi u meni. Znači imamo smrt Isusa Hrista koja nam, vidite ovdje u sredini, koja nam daje mogućnost pobedonosnog života i rasta u Hristu. Ali također moramo da doživimo i smrt samome sebi, kako bi mogli da, da iskusimo taj rast u Hristu. E sad, ovo je jako kompleksno pitanje. Zašto? Da li se spasenje dešava verom, i onda imate proces posvećenja. Mnogi to razdvoje i onda kažu, mi smo spašeni verom, ali ako hoćeš da ostaneš spašen, ti moraš da doživiš posvećenje. A to su dela, to su tvoji napori. Vidite, čitao sam članak od Richarda Rice-a, našeg teologa, nije bitno ni ko je rekao. Biblijski koncept je da spasenje uključuje i opravdanje i posvećenje u jednom.
Ne može se razdvojiti. Ako to razdvojite, onda ste u problemu. Onda ne možete da izađete iz problema. Iz problema u kojem ćete se naći kako se mi to spašavamo sad verom ili posvećenjem posle, delima ili verom. Ali ako shvatimo da je spasenje i posvećenje zajedno spasenje, opravdanje i posvećenje zajedno spasenje, onda sve postaje jasnije. Ok, druga stvar, i spasenje, i opravdanje, i posvećenje su Božje delo u našem životu. Znači, ništa mi ne možemo uraditi. Niti da bi se spasili, niti da bi se posvetili. Sve to Bog radi u našem životu. I sada ključna rečenica. Da bi dobili spasenje, uslov je šta? Vera. Moram da verujem. A da bi dobio posvećenje, moram da uložim neki napor. To nije nešto što ću ja učiniti, to nije contribution, nego je, to nije naš doprinos, nego je condition, nego je naš uslov koji Bog traži od nas. Znači, ako trebam spasenje, verom prihvatam. Ako hoću posvećenje, moram biti spreman da činim, da želim da rastem i onda će Bog sve učiniti u mom životu. I nema razdvajanja. Posvećenje ide sa spasenjem. Ko primi spasenje, taj će doživjeti posvećenje. Ako nema posvećenja, to znači da nema ni spasenja. Vrlo jednostavno ako čitate u Svetom pismu. Ali nema razdvajanja. I sve Bog čini u nama, ništa mi ne činimo. 7 osnovnih obeležja posvećenja. Hajde da prođemo kroz njih i da vidimo šta Bog želi da nam kaže, u kom pravcu trebamo da rastemo. Prvo obeležje je život u duhu. Posvećenje se dešava kroz život u duhu. I hajde da pročitamo 2 teksta. Jovan 16:13. A kad dođe on, duh istine, uputit će vas na svaku istinu. Jer neće od sebe govoriti, nego će govoriti što čuje i javit će vam što će biti u napredak. I 16, isto poglavlje 7 i 8, nego vam ja istinu govorim, bolje je za vas da ja idem, jer ako ja ne idem, utešitelj neće doći k vama, ako li idem, poslaću ga k vama. Posvećenje se dešava kroz život u duhu. Život u duhu je uslov spasenja. Ako čitate Jovan 3:5, Sveti duh nas upućuje na istinu, Sveti duh nas upućuje na ono što trebamo da promenimo. Sveti duh je neophodan ako želimo da rastemo. Sveti duh nam omogućuje da budemo ćerke i sinovi Boga živoga i Sveti duh nam daje pobedonosni život u mislima, u delima, u svemu. Najgora stvar je koja može da nam se dogodi jeste da živimo bez Svetoga duha. Sad želim da otvorite oči i uši, jer definitivno najveća katastrofa koja može da nam se dogodi je da dolazimo u crkvu 30 godina, da je Sveti duh otišao od nas u velikoj meri i mi jednostavno gubimo duhovni vid. I vi dođete u crkvu, činite neka dela i drugi se ljudi zgražaju na tim. Vide koliko je to bezbožno, ali vi ništa ne vidite. Zato što nema duha. Ne živite u duhu i ne možete da primetite. Ako dobijate Svetoga duha sve više i više, ako Sveti duh, hajde bolje da se izrazim, ako Sveti duh utiče na vaše misli, vi ćete videti i zgražat ćete se nad stvarima koje ste činili pre i pitat ćete sebe kako je moguće da to nisam video i primetio. Je vam se dogodilo to kad? Je vam se dogodilo? A evo ja smem. Meni se dogodilo, razumete? Činite neke stvari i molite se Bogu i Bog utiče Svetim duhom na vaš um i vi kažete, znate šta je najgore u tome? Što vi niste svesni toga. Niste svesni da ste bezbožnici. I činite bezbožna dela i drugi ljudi vas gledaju. Jednostavno vi to nemate uvid u to. Zato što Svetog duha nema. Najgora stvar za mene, to je najgore što može da mi se desi kao pastoru, da ja kao pastor ostanem bez Svetog duha. Dolazim tu, vi vidite neki problem s pastorom, skrenuo on, razumete? Ali ja ništa ne primećujem, ja super sam ja, znate.
To je da vam se zaledi krv u venama kad pomislite da tako nešto može da se dogodi. Zašto? Zato što ne znate. A Sveti Duh vam daje tu silu da rastete, da vi spoznajete šta je loše i da to prevezilazite. To je rast u Hristu. Život ljubavi i jedinstva. To je posvećenje. Ljubav je osnova svega. I hajde da pročitamo Jovan 13.34. Jovan 13.34. Novu vam zapovest dajem da ljubite jedan drugoga kao što ja vas ljubih, da se i vi ljubite među sobom. Ljubav je poenta posvećenja. Ako nema ljubavi, daleko smo od posvećenja. A pogledajte sad ovaj tekst. Jako volim ovaj tekst, baš je namenjen nama adventistima. Matej 22, 37, 40. Matej 22, 37, 40. Isus reče mu, ljubi Gospoda Boga svojega svim srcem svojim i svom dušom svojom i svom misli svojom. Ovo je prva i najveća zapovest. A druga je kao i ova, ljubi bližnjega svojega kao samoga sebe. I pogledajte sad, šta kaže 40. stih? O ovim dvema zapovestima visi šta? Sav zakon i proroci. Ljubav je temelj zakona. Koliko imamo ljubavi u životu, koliko ja imam ljubavi u mom životu? Pokazuje koliko sam narastao u Hristu. Ono što je neverovatna stvar koju možete zamisliti je da 10 Božjih zapovesti koje se temelje na ljubavi mogu da postanu, đavo je to tako izmislio i uspeo da uradi, da možete da držite 10 zapovesti, a bez ljubavi. A to je temelj za 10 zapovesti. I vi dolazite u crkvu i svetkujete subotu, a mrzite sve oko sebe. Moguće, ali držite zapovest i to četvrtu. Ljubav je znak posvećenja. Koliko volimo ljude oko nas, koliko nas drugi ljudi nerviraju, koliko imamo gorčine prema drugim ljudima. A ako to imamo u našem srcu, a nije to loše, nije to katastrofa, normalno je to da se javi, ali moramo odmah na kolena da idemo i da se molimo Bogu za ljubav jedni prema drugima. To je posvećenje. Neka ljubav raste u tvom životu, zauvek, do kraja, dok ne bude toliko silna da će želiti svoj život da daš radi Hrista. Ljubav je važna. I ta ljubav da bude utkana u sav taj zakon, u svako delo, da činimo iz ljubavi ta dela. Nemojmo kritikovati jedne druge ako nemamo ljubavi da umremo jedni za druge. To nam treba u našoj crkvi, svugde, meni prvome, onda svima vama. Ljubav je znak posvećenja. Ljubav ruši sve razlike. Ako čitate Efesima 2, 13, 14, kaže, ogradu svaku ruši ljubav. Nema razlike, nema iz Koreje, iz Hrvatske, iz Srbije, iz Slovenije. Svi smo isti u ljubavi. Hvala Bogu za ovu crku. Stvarno sam ponosan za ovu crku, što je preživjela sve, rat, nevolje i sve, i još uvijek smo zajedno. To je ljubav. Amin. I treba da bude takva ljubav u nama. Zato ako imamo ljubav, to je pokazatelj da rastemo. Idemo dalje. Život istraživanja pisma. Ovo je vrlo jasno. Ako odete Matej 4.4, da li neko zna šta piše u Matej 4.4? Jer nije živi čovek o samome hlebu, već o svakoj reči koja izlazi iz usta Božih. Znači, to je ono što Bog nama govori. Ako želimo da živimo posvećenim životom, da rastemo, moramo da slušamo Boga. Nemoguće je da rastemo ako ne slušamo Božju reč, ako je ne proučavamo. I kaže 2. Timoteju 3, 16, 17. Hajde da pročitamo ovaj tekst. Ovo je dobro poznati tekst, ali nema veze. Hajde da ga pročitamo. 2. Timoteju 3, 16, 17. Mi ga koristimo stalno da je Sveto pismo nadahnuto. Ali ovdje ima još nešto. 2. Timoteju 3, 16, 17. Sve pismo od Boga dano i korisno za učenje, za grđenje, za popravljanje i za poučavanje u pravdi. Kad čitamo sve to pismo, onda hajde da tražimo od Boga šta Bog želi da promeni u nama, jer je to posvećenje i rast. Šta Bog ima meni da kažem? Svako jutro kad čitam, ne čitam zato što treba da čitam, ne čitam zato što, znate one priče, drugi ljudi čitaju pa na marginama pišu imena.
U, ovo je dobro za brata Peru. Nemamo Peru, jel, ovdje? Ili imamo, imamo. Brate, izvini, nisam teo ništa o tebi. Ovo je dobro za brata Lazu. Lazu, nemamo. Ovo je dobro za brata Gorana, imenjač, izvini. I sve za druge, a nikako za mene. Zato je dobro proučavanje Svetog pisma. Za rast, da vidimo šta Bog ima meni da kaže. I nemojte mi reći da je slučajno što sam ja bio nervozan pred 2 sedmice u crkvi i dođem kući i čitam Um, karakter i ličnost od Ellen White. I došlo je baš to na red. Pastori ne trebaju da budu nervozni. Ja vam kažem da se to dogodilo. Uveče kad sam došao iz crkve, ja hoću da čitam i da se molim. Kaže, pastori trebaju da budu mirni, staloženi. Kaže, kako ćete vi ko pastori da učite druge ako vi ne budete takvi? Bog mi govori. Ja ne mogu šta da kažem da u tim momentima baš se to dešava. Baš ja čitam to. Te reči u tim momentima. Posle tog i tog. Bog govori. Da li smo spremni da prihvatimo i da rastemo u Hristu? Život molitve. Apostol Pavle je rekao da se molimo uvek, da se molimo iskanjem u duhu, da se molimo u duhu, da stražimo u molitvi, da se molimo istrajno. Imao sam faze kada sam proučavao, ali se nisam molio i nema. Molitva nekako daje silu. Sve to pismo vam kaže šta treba, ali ako se ne molite i kažete Bože, ti učini u mom životu, ne može. Ne može dalje. Pričam s mojim kolegama, sa drugovima, kaže, kad malo zanemari molitvu, ne znači to da se vi ne molite, nego kad nije molitva živa, nema rasta, nema rasta. Vi možete čitati koliko god želite, ali ako se ne molite, ništa. I obrnuto. Znači, molitva je jako važna u rastu. Znači, život posvećenja je život u molitvi. Život koji donosi rodove duha. Hajde da pročitam ovaj tekst. Galatima 5.22. Opet poznati tekst. Ja sad, subotnja škola, nastavljamo, ponovno čitamo sve ono što je dobro poznato, ali to je suština našeg života i rasta. Galatima 5.22. Pogledajte sad ovo. Zakon je ok, ali zakon je za subotnju školu. Izvinite to što kažem. Mi moramo da idemo iznad. Posvećenje znači prisutnost rodova duha u našem životu. Rod je duhovni, ljubav. Neki kažu da ovdje treba da neki manuskripti u grčkom tekstu staju ovdje i onda imate 2 tačke. Rod je duhovni, ljubav. 2 tačke, sve ostalo. Ljubav je temelj svega. Neki drugi manuskripti kažu da je ljubav samo jedan od rodova duha. U svakom slučaju, ljubav, radost, mir, trpljenje, koliko ima dobrote u meni, koliko ima milosti prema drugima koji će mi učiniti loše, koliko ima vere u meni, koliko ima krotosti, uzdržanja, kaže, na to nema zakona. To je važno. Ako mi rastemo i prolazimo kroz proces posvećenja, nema rodova duha, onda se klima, onda je to pokazatelj da li mi imamo spasenje ili ne. Ne zbog dela, nego zato što opravdani verom, prirodno želimo da rastemo i to će se dogoditi kroz delovanje Boga u našem životu. Ali potreban je koji uslov? Potrebno je napor, razumete? Potrebno je naše vreme, naša želja da mi radimo, da rastemo. To ne znači da će se spašavamo s tim. Bog će sve učiniti, ali uslov je da želim. Ne može Bog da me posveti ako ja ne želim to. Ja moram da želim to. Znači, to je područje našeg rasta, gde trebamo da rastemo. Pogledajte, Isus Hristos kaže učenicima da je on poslušan Bogu i njegovim zapovestima zato što ljubi Oca. I to je princip. Ako mi ljubimo Boga, onda mora da postoji rast. Moraju da postoje rodovi duha. Život duhovne borbe. Tačka broj 6. Ovo mnogo puta zaboravimo. Efesima 6.12.13. Hajde da čitamo. Odmah smo tu. Galatima, Efesima.
Efescima 6, 12 i 13. Jer naš rat nije sa krvlju i sa tijelom, nego sa poglavarima i vlastima i upraviteljima tame ovoga sveta, s duhovima pakosti ispod neba. Toga radi, uzmite svo oružje na sebe. Ili 1. Petrova 5. Znate što tamo piše? Đavo se razljutio, ide, ričući kao lav, kako li ne bi pojao sve nas. Proždro, kaže Karadžić. Volim taj prevod. Pazite, posvećenje. Jedna od odlika posvećenja je duhovna borba. Kad ste zadnji put se borili sa nekim stvarima u vašem životu za koje znate da nisu dobre? To je pitanje posvećenja. To je odlika posvećenja. Odlika posvećenja je borba. Kad vi hoćete nešto da ostavite što je loše, ali neće to da se odlepi od vas. Kaže Luter, onaj stari čovjek Zija je ostao tu u bazenu, ima ih mnogo. Ali je problem kad oni ustanu. A kaže Luter, stari čovjek je šta? Dobar plivač. Neće da se potopi dole. Znate da je on to rekao, to je njegova čuvena izjava. To je problem. Ako nema borbe u životu po pitanju duhovnih stvari, onda je to, možda već nije alarmantna situacija, možda je već gotovo. Kaže Jov, jedan tekst koji jako volim, mirne su kolibe lupeške. Znate za taj tekst? Ovi njemu dođu i kažu, ti si gotov, ti si ostavio Boga, zato se ti mučiš. Kaže on njemu, ne, ne. Kaže, mirne su kolibe lupeške. Kaže, vi ste u problemu zato što imate miran život. Njima to odgovorio. Vi znate da vam da to odgovorio. Koja je njegova poenta? Poenta je, ako ne osjetimo tu borbu, to znači da smo se već predali i da smo poraženi. Mora biti borba uvek. Nema šanse da mi dostignemo taj stadijum kad smo mi gotovi. Mi jesmo spašeni verom. Nemojte mi ne povijem. Ja sam prvi zagovornik toga. Samo verom. I samo verom i samo verom. 100 puta ću ponoviti. Ali ta vera će činiti dela u našem životu. I ta dela ne znači ništa. Niste vi spašeni zbog toga. Niste vi spašeni zbog posvećenja. Pa to je sve što vam se dogodi je Bog uradio. To je sve Bog uradio. Ne kredit nama. A kogod se bori zna to, da ne može ništa sam. Ali mora postojati naša volja, makar naša dobra volja, da napredujemo. Samo to. Život obožavanja i služenja drugima. To je zadnja karakteristika. Hrišćanin raste u vremenu i prostoru. Mora da postoji rast u zajednici i rast napolju. Nećemo da čitamo tekstove, ali vama je dobro poznato da nas Isus pozvao da mi idemo napolje i da propovedamo njegovu reč. Moramo da rastemo ovde gde jesmo i da idemo napolje. To je sve što sam želeo da kažem. Setimo se naše krštenja i postavimo pitanje sebi gde smo mi danas. Da li i dalje rastemo? Dietrich Bonhoeffer, kako bi to sad trebao da pronounce? Bonhoeffer, Jamie, your help. Ima mnogo i... Kako se čita? To je jako teško za ponoviti. Znači, ovo H se ne čita u nemačkom, jel tako? To znam, ali teško je kad treba da se kaže. Ali fantastičan citat. Poslušajte ovo. On je ovde napao... Knjiga se zove Cost of Discipleship, a on je ovde napao jeftinu milost. Hrišćanstvo koje ne shvata učeništvo za ozbiljno, razvodnjava evanđelje u emocionalno uzdizanje koje nas ne opterećuje nikakvim zahtevima koje bi od nas tražili žrtvu. Još jednom ću pročitati. Hrišćanstvo koje ne shvata učeništvo za ozbiljno, lažno hrišćanstvo, razvodnjava evanđelje u emocionalno uzdizanje. Lepo se osjećamo, ma super je sve. Razumete, lepo je odlep. Pa jeste, trebam da budem radostan. Ne kažem ja da ne trebam da budem radostan. Ali, postoje neki zahtevi, postoji žrtva koja se traži od nas, a koja je zasnovana na ljubavlju. Šta više, ono ne poznaje razliku između urođene i hrišćanske egzistencije. Pravo hrišćanstvo shvata krst kao svakodnevnu nevolju, kao iskušenje i kao stradanje života. To je istina.
jeste radosni smo, ali postoji borba. Ja bih morao da kažem da apostol Pavle je jeretik i da preskočim pola stihova iz Biblije da vam kažem da nema borbe, ali ima borba. Kada Hristos poziva čoveka, on mu zapoveda da dođe ka njemu i da umre. To je uvek ista smrt. Smrt u Isusu Hristu, smrt starog čoveka. Pitanje za nas danas, prvoga mene, da li se ovih 7 karakteristika očituje u mom životu? Da li se ja smanjujem u onom negativnom smislu da postajem sve gori i gori ili rastem? I da li i ti dalje rasteš? Ovo obrazloženje završit ćemo sa zajedničkom pesmom broj 248 koju volimo od Barbara. Pesma broj 248. Ovo posjetite, pesma broj 250, izvinjavam se. Pesma broj 250 i molitvom brata Gorana. Dragi naš Oče nebeski, u našim srcima gori ta molitva koju je David rekao da ne želimo da ti svog svetoga duha skloniš od nas. To je nešto najgore što može da nam se dogodi jer ćemo živjeti u životu slepila, jer ćeš nam ti dati silu da verujemo u ono što ne treba da verujemo, kao što kaže u Rimljanima Pavle. Učini da sveti duh može da utiče na naše misli, da naše misli posvećene tebi mogu da kontrolišu naša dela kako bi bili u potpunosti posvećeni tebi, kako bi mogli iz dana u dan da rastemo. Nije bitno, Gospode, koliko ćemo narasti, nije bitno
šta ćemo dostići, bitno je samo da svakoga dana idemo gore, da budemo slični tebi. I ti učini da svakoga dana možemo da vidimo tu promenu u nama, da postajemo slični tebi, bolji ljudi da budemo, da vidimo kako Sveti Duh radi u našem životu. Ne dozvoli da stagniramo, ne dozvoli da se smanjujemo u pogledu sličnosti ka tebi i učini, Gospode, da Zija koja je danas sklopila krštenjem zavet sa tobom, da ona može da raste do mere rasta Hristovog i da možemo svi zajedno jednog dana da budemo u Carstvu Nebeskom. U Hristovo ime to te molimo. Amin.